Ona je zgodna, uspešna i mlada. Za 6 godina karijere Milica Pavlović dobila je brojna priznanja, a nedavno i titulu gej ikone. Da objasnimo, gej ikona je zvezda koja ima puno obožavalaca i obožavateljki među LGBT populacijom. Mi smo istraživali zbog čega. Evo i odgovora. Mistična seksualnost. Kada god da su novinari insistirali da otkrije da li voli muškarce ili žene, Milica je bila dvosmislena. Pa, devojka je sa mojim momkom i trenutno su jako srećni, a ja patim. Ko? Kakve devojke? Pusti devojke, daj momke, bre, daj muškarce. Jer mi uglavnom žene se sređujemo zbog drugih žena, ne zbog muškaraca. Ove ruskinje su mnogo lepe. Boga mi, kad prođu ulicom i ja se okrenem. Ti dođi. Ne, on neka me zatvori. Skopče. Zatvori je. Zatvori me. Čist. Subjektivac. Provokativni nastupi. Njena televizijska pojavljivanja mnogi danima komentarišu, a kako i ne bi kada sa sobom na sceni neretko ima gole i prilično zgodne muškarce. Pre goli, misliš, a? Jo, ja bi tu još nešto oduzela, ali nema veze. Uzdiše i lepši i jači pol. Pa eto razloga da se opet zapitamo, za koga li je ona tako svakog puta, očigledno sa namerom, provokativna? Pogotovo u tom gornjem delu. Ovo gore nećemo da pominjemo. Što? Sirotinja, nema se krize u zemlji. Možda je tajna titule gej ikone zapravo u spotovima i stihovima njenih pesama. Mnogi još razmišljaju šta je Milica htela da poruči u pesmi Demantujem. Ostala je nedoumica da li misli na druga od svog momka ili drugu ženu u životu muškarca o kojem peva. Baja papaja, usta papagaja. Provocira i u pesmi Baja papaja, ali nikada nije htela da otkrije šta tačno znače ovi stihovi. Velika mu udica, a mu mamac mali. A sećate li se kad je prvi put zaintrigirala mnoge? Ma nema kojoj ne bi dao. Priznanje gej ikone. Ja bih s tobom jako, znaš ti šta bih jako, da, ja.